I ova sreda u Beloj kući rezervisana je za pitanja gledalaca. Voditelj Milan Milošević pročita je pitanje upućeno Franu Pujesu. Čuli smo sve što bi radio Rijaldi. Videli smo je da je non stop odmeravaš. Da li ti se sviđa? Glasilo je pitanje. Rekao sam da mi se sviđa. Ona je jedna od normalnijih cura. Ima lepih cura, ali su teške šifre, rekao je Fran. Sinoć mi je prišlo par ljudi da mi to kaže. Rekao mi je Fran, rekla je Rijalda. Sanja je odmah priša, to je znak, rekao je Đedović. Svako ima pravo da se zaljubljuje u koga hoće. Za mene je sa Rijaldom završena stvar. Ona meni nije mogla da se opravda, rekao je Kenan Tahirović.